čestitam na pobedi, solidno prvo poluvreme i mnogo dobro drugo. Šta vam je selektor Mladen Krstajić rekao poluvremenu, ako nije tajna? Pa ništa, pre svega hvala. Pa ništa, mislim da smo ovo poluvreme odigrali dobro na kako smo hteli. Bili smo čvrsti i kompaktni, igrali dobro sa loptom, nismo im dali da nam zaprete, posebno zadnje linije i dva zadnje veze, mislim da smo odradili jako dobar posao. I na kraju dali smo prelep gol i mislim da smo mogli pre svega ja još jedan, dva gola damo, ali dobro, ne kažem, jako lepa pobjeda i lep dan za sve Srbe širom sveta. Da je ostalo 0-0, verovatno bi se živ pojao zbog one promašene šanse. Pa jeste, sigurno da nije lako kada se promaši dobra šansa na tako biti utakmici lopte, kažem. Danas me je Kolarov, kažem, izvukao i hvala mu na tome i fenomenalan gol, stvarno. Svi smo uživali i nadam se da će dati još neki ovak. Kad je dosuđen slobodan udarac i kad se Kolarov spremao da izvede, si imao osjećaj da će da uđe, pošto vi ga gledate na treningu i znate ga da je dobar? Pa svi znamo, ne sam i da svi širom sveta znaju kako levo nogu ima i da sa koje god pozicije šutira, da je to 25-30 metra, mislim da svi mogu da iščekuju gol i svi se najde tome, tako da naravno da sam onako u tajnosti i očekivao da će dobro da je šutno, ako je dobro šutno, to teško koji golom može da brani. On je dobro šutno i dao fenomenalan gol. Opet kažem, ekipa je radila fenomenalno, posle igra od prvog do poslednjih minuta i mislim da smo odlično pobedili. Hvala ti lepo, lepo sad moram. Hvala i tebe.